Sad nastavljamo, dragi moji. Znači, čorba, evo, već vidite kako je lijepo kuhana. Sad dodajemo ostalo u čorbu da bude lijepa, dobra. Stavljamo prvo bibera. Biber ne da ni alergijama, ni ničem. Aj, to je baš ono zdravo. Za. Stavljamo vegetu. Čuvaj one papke. Tako. To je to. I opet molim sve koji tračaju o nama po YouTube-u da nas više ostave na miru. Znači, to ništa nije istina. A jednu osobu molim da ne priča više. I radi njih su nas mnogi blokirali. Što neki kažu jesu, nisu, ali ovaj, ne želim da se više priča o tome i da nas ostave na miru. I da ne pišu više ništa nikome o nama. Jer ću stvarno sve prijaviti. Ja znam koje ste osobe. Ovom prilikom ih sve pozdravljam. Želim im sve najbolje. A jedno je želim. Da ne priča, da ne mrzi Lejlu. Zato što je muslimanka jer rađa muslimansku djecu. E to sam željela te reći i rekla sam. A ostalima eto opet. Želim sve najbolje. Ko hoće nek vas prati, ko neće ne mora, znači to je bilo to, šerujte, lajkujte, komentara nema jer je baš YouTube zbog takvih tračeva isključio YouTube komentare. Jer oni ne daju da nekog vređaju i da neko o nekom pričaju, a ja znam koji su, ali nema veze, nije bitno. Neću ništa da govorim. Uglavnom, čuvam za sebe, metem ispred svojih vrata i to je to. Nek metu i oni, nek se malo pobrinu za svoje metle. Ima ona i degustacija. Evo, ovo je degustacija bila. Odlično. Odlična je supica, sad će ona biti gotova. Jel to ili... To je to, eto. Ništa, ako vam se svidio klip, lajkujte. Čekaj, jedino ja malo da još stani, da nam bude malo gušća. Ono, ko za papriku, znaš, to napravi. Ma ne treba, joj. Neka, bit će ljepšo. Tu ko onaj. Češ ti vidjeti kako će tu biti lijepo. Hoće se osjetiti onaj. Ne, nema se šta osjetiti. Još se u paprikama osjetilo. Ne. Pa eto, neće ni tu to. Dobro se izmiješa. I bit će čorba i ljepša i gušća, eto. Samo dobro izmiješati, to je to. I onda ćemo jest, degustirati. Da je se opet smanjio, puno kuha. E tako, sad će ovo biti super, eto. Miješam, pa ću onda još degustirat ponovo. Jo, fino. Jes, tam trebamo još samo vegete staviti. Ne, nije slano. Samo još sekund, znaš šta, mrkva je slatka, pa eto. Eto, šerujte, lajkujte. Ko hoće, nek se pretplati. Hvala mu, ko neće. Ti samo krpu davo. Ko neće, opet mu hvala i to je to. Volimo vas, ljubimo vas sve. Pozdravljamo i salamimo puno, puno, znači do
sve koji su i van naše zemlje, koji su dijaspori i gledaju nas i sve. Tako je, čao.